Poštovane kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare posle utakmice Napredak Partizan, koja je završena rezultatom 3-3. Goleada, uzbudljiva utakmica, na kraju bodovi podeljeni na ravne časti. Čućemo sada i komentare jednog i drugog šefa struke. Reč prvi ima gost, gospodine Nađ. Izvolite. Dobar dan svima. Posle ovakvog, da kažemo, ono što smo planirali nismo ispunili, to je svima evidentno i posle ovako teške utakmice, bilo što je teško pričati, jer sam izraz lica igrača u slačionici pokazuje da nismo ispunili ono očekivanje koje su svi očekivali od nas. Jednostavno, imali smo bezbroj šansi, mnogo prilika, da ne kažem možda 100% za postizanje gola, a Napredak je nam iskoristio te neke slabosti koje su nam se ponavljale u defanzivnom timu i stvorio jednu veliku prednost da smo mi posle i kasnije jurili i u tom drugom poluvremenu imali dosta šansi. Nažalost, nismo uspeli ovog puta da preokrenemo kao što se nekada dešavalo protiv IMT-a, protiv Sogdulice i tako dalje i tako dalje. Možda sad definitivno plaćamo te neke stvari od prethodnog perioda. Hvala. Reč sada ima Ivan Stefanović, šef Napredka ove struke. Izgubljena je boda u finišu, ali pre utakmice verujem da vam je neko ponudio boda da biste bili zadovoljni. Dobar dan, pozdrav svima. Ja sam i za televiziju Arenu rekao i da smo izgubili utakmicu, za mene je Napredak danas pobedio utakmicu. Iz kog razloga? Zato što smo igrali bez osmorice, devetorice standardnih igrača, gde su momci ispoštovali svaki zahtev, lavovski se borili protiv odličnog Partizana koji je imao više od igre, mi smo to i znali. Meni je drago da smo mi promovisali dvojicu novih igrača koji su ravnopravno igrali sa Partizanom. Marinković, Mihajlović, ušao je Mali Milenković, to je naša budućnost. Želim ovom prilikom da pohvalim rad omladinske škole. Ja sam uvek verovao u omladinsku školu i decu iz Kruševca. I namestila se situacija da dođem sad, posle svih ovih zbivanja, i promovišem tu decu. Ja sam ponosan pre svega na sebe, što sam tu radio i ujedno da klub i žitelji Kruševca vide da mi imamo kvalitet ne samo iz Kruševca, nego iz okruženja. I moram da kažem, ja sam uvek iskren, da ne dozvolimo da nam dođu raznorazni stručnjaci i uništavaju našu decu. A mi imamo bogatstvo. To si dokazao Pavle Mali Mihajlović je 2006. godište. Igra protiv Partizana, utakmicu danas ispašava dva gola. Treba da težimo na tome, mi smo se u klubu i odlučili na to. I dalje ćemo da forsiramo tu decu iz omladinske škole. Još jednom čestitke, Nađu, čestitke Partizanu, publika je uživala 6 golova, opet kažem, Partizan je bio bolji, trebao je da pobedi, ali mi smo pobedili zbog ovih momaka koji su, tako reći, golobradi, ušli u seniorski fudbal. Hvala. Kolege, imali pitanja? Izvolite, kolega Blagojevića. Pre svega čestitke obojici trenera, rezultat sam u ovih 6 golova, puno šansi, brza igra. Da bi bolje na nas, imam pitanje, Kanute nije bio u protokolu sa Rudanja, mislim da to već znam. Što se tiče gospodina Stefanovića, ja mu baš ne verujem da u ovoj igre ne rešim, on uglavnom pobeđuje kad igra s Partizanom, to ovako malo na šalu. Pitanje je zašto Kanute nije bio u protokolu. Da. Pa juče, pre dan pre puta se požalio na probleme da ima u zadnjoj loži. Razgovarali smo, pitali smo ga da li je spreman da može da odgovori zahtevima za utakmicu ukoliko budemo smatrali da nam bude bio potrebno da ga ubacimo. Rekao je da nije 100% spreman, da ne može, da ne želi da reskira bilo šta, tako da je Kanute u dogovoru sa njime da je rekao da ne može, da nije spreman u utakmicu, nismo ga ni poveli. Saldanja je imao karton. Da, to znam. Ko? Pa dobro, ja mislim da bi to predlog trebalo bude pitanje za mog prethodnika. Pa i vi ste bili? Pa jesam, ali vam kažem, prethodnik je i doveo i računa njega od ovog prolećnog dela je
doveden u Vusu, dobio je prednost u odnosu na Kanutea, zašto nije bio dobio šansu, u jednom periodu je bio povređen, na pripremama na Kipru nije bio u punom trenažnom procesu, jednostavno igrač koji nije ni u takmičarskom, kažem, juče nam se poželio da ga boli zadnje loži, jako dan pre toga nismo imali neki trening koji bi mogao da iziskuje bilo kakvu podrudu, niti se poželio dva dana pre toga, već jednostavno juče je došao pred put i rekao da ga boli zadnja loža i da ne bi želeo da reskira bilo šta i da nije spreman za put. Još jedno pitanje za vas, Agarica, kako sada posle ove utakmice procenjujete šanse da odbranu tog drugog mesta? Pa moramo da se borimo. Ja sam to i rekao onog momenta kada smo ušli u play-off, odnosno kada smo izgubili utakmice od Čukaričkog, ja mislim, i od Napretka, kada smo izgubili tu prednost koju smo imali na Crvenom zvezdom, odnosno kada je Crvena zvezda prešla na to prvo mesto i kada smo na kraju izgubili prethodnih četiri utakmice, osnovni cilj je da proba da se zadrži to drugo mesto kako bi dobili priliku da imamo borbu za kvalifikacije za Ligu šampiona. Teško će biti, ekipa videli ste i sami, ja mislim da smo danas imali izuzetno šansi da smo po meni dobro krenuli utakmicu, dobro ušli utakmicu, međutim, neverovatan pad koncentracije u datom momentu, Napredak je to iskoristio, Napredak i drago mi je zbog trenera koji želi da forsira svoju decu i koji žele da daju svojoj deci šanse, jer ponavljam, u prethodnih mnogo, mnogo generacija Partizana bilo je dosta dece koja su ponikla u Partizanu i rezultati su se ređali, tako da sami mojim podržavam ovu ideju Napretka, kada je Napretka, mi moramo da probamo da ovo poslednjih, koliko imamo još, tri utakmice, tako? Da. Tri utakmice da probamo da zadržimo to drugo mesto. Neće biti ni malo lako, sigurno i vi vidite da ekipa nema ni malo samopouzdanja. Kako kažu, da li možda se podigne to, pa ceo stručni štab i svi ljudi pokušavaju da urade bilo šta kako bi se dole, ali oni sami mislim da imaju, moraju da imaju, da podignu sami svoje samopouzdanje. Ponavljam još jednom, danas smo imali izuzetno veliki broj šansi koje nismo iskoristili, primili smo golove, vrlo, vrlo, da kažemo, jednostavne golove, gde smo znali odakle nam i preti opasnost Napretka, pogotovo i igrač Majdovac koji je izuzetno nezgodan igrač kad igra centralnog napadača, zna da je zadrži, stalno traži prostor, nikad nije u mestu, to smo znali, međutim, eto, nismo uspeli da iskoristimo to, da razustavimo i Napredak je došao do ta dva gola prednosti, a mi smo uspeli, eto, samo da dođemo do tog boda koji nam znači, ali ne mnogo. Hvala. Ima li još pitanja? Ukoliko nema, hvala vam.